Ono što je već decenijama zabava za roditelje, ali i njihovu decu, svakako jeste hram Svetog velikomučenika Dimitrija u Lazarevcu, ispred koga se nalazi pa najpoznatije Lazarevačko skijalište. Roditelji se prisjećaju dana kada su oni bili deca i kada su se sa svojim roditeljima ovuda spuštali, a boga mi praksa se nastavlja i nastavlja onako s kolena na koleno, iz generacije na generaciju se prenosi. Dakle, u pitanju je, pa možemo slobodno da kažemo, i Lazarevački tornik, s obzirom na to da uvek možete iskoristiti pauzu ukoliko niste otišli na zimovanje, da zajedno sa vašim detetom, odnosno vašom decom ili decom iz komšiluka, sad nije ni bitno, da prosto predahnete malo dok deca uživaju u spuštanju, sankama ili kliskom. Ćao, kako se zoveš? Ćao. Kako se zoveš? Ren. Koliko imaš godina? Tri. Tri. Ili četiri? Četiri. Dobro. Šta si to poneo na sankama? Klisku. A jel imaš i sanke? Ima. A voliš ti ovde da dolaziš? Da. Što? Zato što je zabavno. Zabavno? Šta ti je ovde najzabavnije? Da se spuštaš? Da. A kako voliš najviše da se spuštaš? Sankama. Bliskom. Dobro. I koliko najviše vremena provodiš ovde dok se ne smrzneš? Ne. A imaš i drugaricu ovde. Kako ti se zove drugarica što je došla sa tobom? Megi. Koliko Megi ima godina? Tri. Dobro. Jel Megi voli da se sanka? Samo da se sanka, ona ne voli kliska danas. Ne. Hoćeš ti da nam pokažeš kako se ti klizaš? Može. Može. Evo, sve dobro. Ovo je jedno predivno mesto za decu koje imamo u Lazarevcu. Grehota ne dovoditi, pogotovo što je baš ispred crkve, naše prelepe. Tu smo odrasli svi iz grada, tu smo se sankali, skijali. Šta znam, ovo je milina jedna u gradu, u centru grada. I šire za ljude i sa strane mogu da dođu i da vide. Jeste se vi spuštali kada ste bili mali? Naravno. Spuštam se i danas. I danas zajedno sa svojom decom? Zajedno, na sankama, možete vidjeti kako pičimo. Kako se ti zoveš? Đorđe Dimitrijević. Koliko imaš godina? 11. Sofija Karanović, 12 godina. Filip Karanović, 9 godina. Luka Vidaković, 11 godina. E ovako, jel često dolazite ovde kada je snijeg? Da. Čime? Pa, kliskom i sankama. Svejedno. I kliskom, da. Kakvi ste đaci? Odlični. Vrlo dobar. A ti si vrlo dobar. Neko mora i da pokvari malo prosek. Dobro. Recite mi, jel vas roditelji dovode ili sami ste dovode? Sami. Sami, pa nekad bi se roditeljima, najčešće sami. Ja sam. Ti sam. Sam. Imamo tu večitu dilemu. Šta ide brže, klisku ili sanke? Sanke. Zavisi kakav je snijeg. Ako neko, kako nije veoma čvrst u kliskom, onda se najčešće ide sankama, ali ako je običan snijeg, može i sankama da se ide. Jeste bili negde na zimovanju ili samo ovde? Samo ovde. Na Divčibarima. Gde bolje, ovde ili na Divčibarima? Pa naravno u Lazarevcu ovde. Kako se zove? Katarina. Jelena. Koliko je vas da imate godina? 25. 27. 25 i 20... Čekaj. Šala, 32. Nema veze, neka bude 25 i 27. Ti imaš drugo dete, ili tako? Drugo, tako je. Ovo prvo već uveliko ovuda Šparta, ali tako? Tako je, tako je. I prošle i pretprošle godine svake. Moje je jedno, imam jedno, 10 godina, ali on je već uveliko na snegu. Sad, pitanje za vas obe, s obzirom na to da smo... Jeste iz Lazarevca, rođene Lazarevčanke? Ja nisam. Ja sam. Ali u svakom slučaju tu smo. Ja sam rođena Lazarevčanka, ali nisam ovde odrasla. Gde sam? Odrasla sam u Barajevu. U Barajevu. Pa dobro, tu smo. Pa tu smo. Eto, s tim u vezi moje pitanje ide u tom smeru. Jeste vi kao male dolazile ovde? Jel su vas roditelji vodili, bake, deke, strine? Suprug jeste, ja nisam. Mi smo sami išli na sankanje, roditelji nas nisu vodili. Nisu vodili, pa da, možda su bila bezbednija da ne. Da, jesu. I kakav je sad osjećaj? Ok, dolazile ste kao male ovde, kakav je sad osjećaj svoju decu voditi?
Pa meni je jako lepo, zato što sam i ja se spustim po neki put, tako da iskoristim gužvu. Mi smo sinoć dolazili, bilo mi je lepše, zato što sam iskoristila gužvu, kao što je ona rekla da se ja spustim, a sad mi statiram. Ali treba spava. Despot. Despot je uspio da se uspava. Hvala vam mnogo na vremenu odvojenom za televiziju Pruga. I što biste poručili našim sugrađanima? Zašto baš ovdje da dođe? Pa sigurno je i pored crkve, naravno. Pa, svakako je bolje na svežem vazduhu nego u igraonici danas. Znači, koliko imaš godina? Pet i pet. Čest? Pet ili pet i pet? Dobro, vidim, imaš opasne neke sanke. Kakve su te sanke? Pa, bob. Bob? To je bob. To je ono što veliki profesionalni sportisti imaju. Pa, da. Dobro, jel su brze? Pa, jesu. Dobro, imaš pet godina. Ko te dovodi ovdje? Pa, mama. Si bio i ranijih godina ovdje kad je padao snijeg? Pa jesam. I šta ti se ovdje najviše sviđa? Pa... To što možeš da se spuštaš, jel tako? Da. Dobro, evo. Imate još jednu prinovu u porodici, jel to bata ili seka? Pa bata. Ili jedva čekaš bata da poraste pa i njega... Da. Hoćeš da ga vodiš ti na sam? Hoću. Ćao, kako se zoveš i koliko imaš godina? Teodora, a imam 11 godina. Gdje ideš u školu? U Dula Karaklajić. Dulovo, ja sam išao u Dulovo, ja sam isto ovdje dolazio da se sankam i klizam. Reci mi, zašto baš ovdje? Pa ovdje mi je ovako najomiljenije i blizu je stvarno, a super leta sanke pošto. Ja te vidim sa sankama, znači li to da si kliska prerasla ili je sad sezona za sanke ipak danas? Pa ja idem na sanke i na klisku, ali nekako mi je lakše za sanke. Dobro, ranije je postojalo klizalište u Lazarevcu, jesi se klizala možda tamo? Jesam. I? Pa super je i to. Naučila sam da klizam i tako. Jesi ove godine bila na zimovanju? Nisam još. Nisi još. Ali dobro, šta će ti zimovanje kad imamo ovdje u Lazarevcu? Da. Što nam treba? Hvala vam.